12 časova i 25 minuta. Ovde sam na pruzi. Evo, pogledajte sa druge strane. To je Sopot. Preko puta Odrona, ispred Sopot. Ovde je negde oko 10 časova pronađeno telo unesrećene AM. Telo su pronašli pirotski ronioci koji su jutros rano krenuli u potragu. Juče su počeli, jutros nastavili. 164 sata je trajala borba s Nišavom da se pronađe ovo telo. Uviđaj je u toku. Ja očekujem da svakog trenutka ovde dođe, pošto policija ne dozvoljava da se priđe, što je potpuno normalno, da se priđe. Evo vidite Nišavu, ja ću snimiti predsjednika Ronilačkog kluba Dragana Kostića da dođe, kako bi mi rekao, određene detalje. Rekoh da ponovim, uviđaj u toku, ovde su pripadnici policije, došli su krim tehničari, svi ljudi koji u policijskoj upravi rade te poslove za uviđaj, tako da ćemo, pretpostavljam, tokom dana imati i zvaničnu informaciju. Nikada ili skoro nisam bio ovako uznemiren i uzbuđen. Izvinite što ne mogu u nekim trenucima da pronađem misli. Evo kako izgleda ovaj deo gde je nađeno. To je negde tu, iza onog granja. Ja sam pitao da dođe makar tu do obale, međutim, strogo je zabranjeno. Tamo su samo službena lica. Očekujte uskoro još jednu informaciju. Ovo je obezbeđenje. Brojna vozila, čak se ne dozvoljava, koliko su mi rekli, da i rodbina priđe ovde.